Gospodine gradonačelniče, prvo hvala vam, poslao sam poruku, vi ste prihvatili da odmah razgovaramo i nekako mi je to došlo kao kad u porodici želite da razgovarate sa prvim čovjekom. Vi ste gradonačelnik ovog grada, dosta toga se u posljednje vreme događa, ja sam došao kod vas da mi kažete kako je u našoj kući. Pa upravo ste, od jutros smo čini mi se zatrpani informacijama vezano pre svega za COVID sa svih strana. Situacija u Pirotu je u nekom piku. Gužve su ispred COVID ambulante velike. Bolnica će preći u COVID sistem. I ono što je možda i neka ekskluzivna informacija za vas, dogovorili smo se da COVID ambulanta iz Tijabare se preseli u Pazar, jer je pazarska ambulanta veća. Može u isto vreme da radi veći broj doktora. Pritisak pacijenata je veliki i ono što je u ovom trenutku možda i najznačajnije, može da se podeli na crvenu i zelenu zonu, ima dva ulaza, tako da će biti potpuno razdvojena dijagnostika. Nadam se da to neće dugo trajati. Jutro sam se čuo i sa predsjednikom opštine Dimitrovad, oni polako izlaze iz tog pika, iako naravno i dalje imaju pozitivnih osoba. Ono što je za nas loša informacija je da je COVID prisutan u domu za stare u Dimitrovgradu. Nadam se da su samo slučajevi lakši i da nisu baš svi koji su tamo smešteni zaraženi. Jednostavno smo, čini mi se, sad u, kao što sam rekao, u nekom piku sa svih strana, pritisci, informacije, donošenje odluka. Ja se nadam da ćemo zaista svi imati jedan visok nivo razumevanja za situaciju, da nećemo podleći ni panici, ni nekim dezinformacijama, da svi samo treba da se ponašamo odgovorno i bavimo svojim poslom i da će to polako i kod nas da prođe. Upravo to, u nekim situacijama smo zatrčeni. Mislili smo ranije da imamo dovoljan broj ambulanti i svih onih prostora koji su bitni da se ljudima omogući zdravstvena zaštita. Sada polako se preispitujemo jer nikome nije palo na pamet da će se ovo ovako događati. Još jedan detalj, ja sam vas to obavestio juče, ta komunikacija, to je ipak stručna stvar. COVID ambulanta, rengen gore i tako dalje. Ima oni koji kažu da tamo u okviru bolnice ima još nekih detalja koji bi možda mogli da se iskoriste, da se što brže stigne do rengena, od rengena ponovo do COVID ambulante. Vi ste gradonačelnik, vi ste čovjek koji nije unutra u zdravstvu, ali na ovakav način, kada pitate struku, pretpostavljam, treba tražiti još neke hitna rešenja. Dobro, vi ste sad dali neke observacije i zaključke i pitanja. Najpre da kažem na ovo prvo vaše pitanje, za neke normalne okolnosti mi imamo sasvim dovoljno kapaciteta. Ovo zaista nisu normalne okolnosti, ovo su vanredne okolnosti i treba tražiti rešenja u skladu sa situacijom. Zbog toga je doneta odluka da se aktivira pazarska ambulanta, zbog toga je doneta odluka od strane ministarstva da se aktivira bolnicu u Pirotu u COVID sistemu. Oko ovih unutrašnjih pitanja ja stalno apelujem na medicinski deo kriznog štaba, odnosno štaba za vanredne situacije, da se oni organizuju unutar struke kako je to najbolje. Kao što svaka od ovih organizacija, bolnica, zavod za javno zdravlje, dom zdravlja, treba da se organizuje unutar svoje organizacije i unutar struke. Zaista ja niti znam taj posao, niti mogu da ih organizujem. Ja ću sutra verovatno sazvati ponovo taj uži kolegijum štaba za vanredne situacije, taj medicinski deo, da vidimo šta je sada aktuelno, šta možemo mi da pomognemo iz grada. Mi smo na prošlom sastanku opredelili dodatna novčana sredstva za svaku od ovih institucija. Mi jedino tako možemo da pomognemo. Ne vidim u ovom konkretnom slučaju da mi iz lokalne samouprave možemo da utičemo na stepen organizovanosti bolnice, doma zdravlja ili drugih institucija. To oni treba da rade. Postoji neka linija dokle mi kao grad možemo, a od te linije dalje tu su ministarstvo, tu je krizni štab, tu je vlada Srbije i tako dalje. Ne znam, svi smo nekako komentarisali na različite načine informaciju da ćemo biti ovde COVID bolnice. I vi ste juče i prekjuče bili suočeni sa tim problemom. Ono što znam to je da je dr. Goran Petrović danas u Beogradu, da će biti u ministarstvu i koliko znam takođe da su treći i četvrti sprat
već crvena zona ili COVID sistem. Pa naravno da nam ta informacija za bilo kog u Pirotu nije draga i mila, ali kao što vidite, svi bolnički kapaciteti u čitavoj zemlji se pretvaraju u COVID kapacitete i pored bolnice u Pirotu aktivirat će se, koliko sam video na vestima, i ista bolnica u Zaječaru, u Ivanjici, vojna bolnica u Nišu, grade se dodatni kapaciteti. Zaista treba da shvatimo situaciju u kojoj se nalazimo i da budemo solidarni i nadamo se da će ovo trajati neko kraće vreme, da neće to biti baš čitave zime. Ali, dakle, situacija takva kakva jeste, kad se suočite sa tim da se neko javi u neku bolnicu, nema kapaciteta da ga smestite, da legne, to je nešto što treba da se rešava, makar aktiviranjem i dodatnih kapaciteta. Pozivam se na ono od početka, da ste vi ipak neko ko je prvi čovjek ovog grada i da vam nije svejedno šta se gde događa. Pretpostavljam da su vam rekli šta je sve urađeno na trećem i četvrtom spratu i kad se Goran vrati sutra, imate taj skup, on je zakazao i konferenciju za novinare, da će, pretpostavljam, sve to biti u funkciji od sutra preko sutra. Yes. Šta znate o tome? Pa za sada ovoliko koliko i vi, sutra ćemo na štabu dobiti informacije iz prve ruke. Dakle, samo znam da je ministarstvo jednostavno aktiviralo dodatne kapacitete, da nije imalo više gde i da je bolnica u Pirotu, Ivanjici, Zaječaru, vojna bolnica u Nišu i još neki drugi kapaciteti su stavljeni u COVID sistem. Nadam se da će naš zdravstveni sistem i zdravstveni radnici u Pirotu se snaći i u ovoj novoj ulozi. Zaista svi treba da imamo razumevanje u ovom trenutku i za situaciju u zemlji, i za situaciju u Pirotu, i za zdravstvene radnike, i da svako u svojoj nadležnosti, makar imao razumevanje, makar poštovao odluke, da im svi pomognemo da se ova situacija prevaziće što pre. Sa vama su juče razgovarali mnogi od lekara, viđenih lekara, to znam pouzdano. Rečeno je da će sad, recimo, detalj koji znate ili ne, da će na ortopediji biti još neka odeljenja, da se tu pravi sad nova gužva, šta će biti sa ležećim pacijentima koji su ovih dana operisani, sad se dalje odlažu neke operacije. Ponovo usko stručna stvar, ali nije vam svejedno kako će vaš komšija da se leči u bolnici Pirotsko? Nije mi svejedno zaista, ali ta uska stručna stvar, bar na osnovu nekih iskustava iz ranijeg perioda i drugih gradova, mislim da može da se organizuje. Evo, upravo ste, evo sad će, jutro sam se zatekao sneg, sad će poledica, bit će tu nekih preloma, bit će situacija da ljudi jednostavno stari možda padnu, slome nogu, treba i njih zbrinjavati, dakle sigurno se o tome vodilo računa i ne sme cela ortopedija da bude u COVID sistemu, ali ajde da ostavimo struku da to razjasni. Pretpostavljam da će ministarstvo obezbediti određene, kako da ih nazovem, ne znam da li opremu, su respiratori, opremu. Da, opremu neku. Da li ćete i vi reagovati da se tamo nešto dodatno kupi, obezbedi? Tamo će morati stroga dezinfekcija, tamo će morati mnogo toga. Crvena zona je crvena zona. Pa pitate jesu me, tražili nešto? Pitate me nešto što bi zaista trebali da pričate sa zdravstvenim radnicima. Sa onima koji ne, su... da li ćete finansirati nešto ako budu tražili? Pa naravno. Jeste i do sada, znam, zbog toga pitam. Ja mislim da će ministarstvo obezbediti sve i da će naš Republički fond za zdravstveno osiguranje obezbediti sve, ali sve što nedostaje, tu smo da pomognemo u finansijskom delu. Imam nezvaničnu informaciju da će se navodno odeljenje pedijatrije prebaciti u Niš privremeno. Naš. Pa, to su nezvanične informacije, vidjet ćemo, možda i neće. E sad, ono što me interesuje takođe, sama organizacija života, javna preduzeća, ovde kod vas, raspitivao sam se, ima ljudi koji su ostali kod kuće. Kako se organizuje život u svim drugim oblastima, a ne ovoj o kojoj smo za sada pričali? Evo na današnji dan, od jutros, ponedeljak, u organu uprave, da tako kažem, u opštini, 28 ljudi nije došlo na posao, nisu svi oni bolesni, da se odmah razjasnimo. Dakle, neki su poslati na rad od kuće, da ne bi ovde, da kažem... Neki su u izolaciji kao brat, sestra, tetka. Pravili gužvu, neki su u izolaciji zbog kontakata, a po nekim informacijama od načelnika gradske uprave, dvoje, troje je pozitivno, ali ponovo kažem, znači mi smo se organizovali da posao ne trpi. Kao što ste mogli da vidite, svi rade, odnosno sva odeljenja, sve organizacije jedinice rade, iako je 28 trenutno odsutno. Sutra će doći neki na posao, neki će otići na rad od kuće. Dakle, mi se trudimo ovde u gradskoj upravi da ljudi koji imaju svoje potrebe ne vide kakve mi probleme imamo. To
to bi trebalo da urade i naravno svi ostali u javnim službama i da imamo ponovo, stalno to pominjem, razumevanja. Škole su prešle na online nastavu, tu takođe imamo neku komunikaciju sa direktorima, da vidimo šta se dešava. Postoji dalje neki drugi koji se ne odnosi na komunalne sisteme, takođe funkcioniše. Dakle, mi radimo i dalje, ali uz povećane mere opreza, ako nam ljudi ispadaju iz sistema, trpeći posao. Ako nemamo vaspitačice, neće imati ko da čuva decu, ako nemamo profesora i nastavnike, neće ko da imati da drži ni tu online nastavu. Ako nemamo medicinske radnike, bit će još većih gužbi i problema. Dakle, moramo svi da imamo razumevanje. Komunalac, toplana, vodovod, to su servis, da tako kažem, ovog naroda. Je to sve u redu? Grejanja mora da ima, komunalac mora funkcioniše. Ja mislim da to svi ljudi vide. Mogu da pipnu radijatore, oni su topli. Kad odvrnu česmu vide da je zdrava pijaća voda prisutna. Ako pogledate kontejnere i čistoću grada, vidite da je grad čist. Dakle, komunalni sistemi funkcionišu bez problema, iako i u njima ima takođe ljudi koji ispadaju iz sistema i jednostavno i mi se naprežemo i činimo napore da ovaj grad nema problema u komunalnom smislu. U samom komunalcu je sigurno desetak i više ljudi bilo van stroja ili trenutno van stroja u administraciji. Sreća te ovi ljudi koji su na terenu, da kažem su u manjem broju kontakata i na terenu su, na otvorenom su prostoru, oni funkcionišu i rade. Ovaj razgovor sam upravo tako koncipirao, da ljudi steknu da vaše poruke, da smo jedna velika porodica koja mora zajedno saštiti, koja mora da se razume, da sada ne pametujemo mnogo, da ne tražimo ne znam kak, naravno, ako ljudi čekaju dugo da se preduzimaju mere, da toliko ne čekaju. Dakle, ako se ne budemo sada razumeli, kada ćemo? Da, ja zaista shvatam ljude, mnogi su pod pritiskom, ali ih pozivam da budu smireni, da ne paniče, da znamo situaciju u svakom segmentu života u gradu i kad je u pitanju COVID ambulanta i bolnica i škole i javno-komunalni sistemi, da mi takođe unutar naših organizacija svi imamo neke probleme. Dakle, ljudi, imajte razumevanja, proći će ovo samo smireno i držite se mera, zaista štitite sebe, da ne dolazimo u situaciju da nam sistemi pucaju zbog prenapregnutosti i velikog broja ljudi koji imaju simptome ili već pozitivne rezultate. Dakle, od Zavoda za javno zdravlje, od predškolske ustanove do bolnice i komunalnog sistema, sve funkcioniše normalno pod opterećenjem, ali jednostavno molim ljude da razumeju situaciju i da pomognu svako koliko može. Prvi put vi ovako razgovaramo pod maskama, moram da vas pitam, izgledate dobro, se dobro osjećate, kako je porodica, kako su vaši prvi saradnici? Pa ja se, hvala Bogu, dobro osjećam, evo nosim se. Da kustam. Nosim se čitavog ovog proleća, leta, jeseni sa krizom, radim i dalje primam stranke, ali ja sam, kao što vidite, malo redukovao, više obavljam poslove telefonom, sastanke imam ili u maloj sali gde je rastojanje veće ili čak u velikoj sali ako je veći broj ljudi od pet. Izdao sam ovde neka naređenja da dole ljude dezinfikuju, proveravaju da li dolaze maske, da ljudi koji rade sa strankama zaista nose maske i oni i da stranke takođe nose maske. Mislim da se to može videti i kažem, svi moji saradnici ovde na spratu su povećali nivo odgovornosti i ako tako svi radimo, mislim da ćemo za jedno desetak i 15 dana osetiti broj da pada, dakle manji broj ljudi u COVID ambulantama i pritisak na zdravstveni sistem. Pomenuo sam da sam razgovarao sa predsednikom opštine Dimitrovgrad i on mi je rekao, kaže, mi smo već prošli pik, smanjio nam se broj, ali i dalje ima tamo 1, 2, 3 pozitivnih ima svakog dana. Ono što je, da pomenem ponovo, opasnost je dom za stare. Zamislite sada da su danas 40 pacijenata iz doma za stare Dimitrovgrad krenuli ka Pirotu. To bi bio kolaps. Ja. Zato na mestu problema treba da se problem izvrši prevencija problema, spreči i što je moguće brže reši. I na kraju jedno pitanje ili molba kada smo mi novinari u pitanju. Ja sam sinoć na našem mailu napisao mojim kolegama u našoj medijskoj kući da ostanu u kući, da idu da rade samo onda kada je neophodno da se ode, da gledaju da rade, da razgovaraju sa ljudima van, pa ću vas zamoliti da te neke skupove informacije koje dobijamo od vas,
da to nekako bude priređeno ovom stanju, da li kroz saopštenja, da li kroz neke događaje koji su na polju, da evo ja sam sada došao jer je bilo jako bitno da dođem, ali da se čuvamo, da čuvate novinara da bi oni mogli da čuvaju vas. Da, da, razumem vas, dakle u ovim trenucima i u ovim vremenima je informacija... Da malo stanemo svi. U ovim vremenima je informacija više nego bitna, da. A sa druge strane tu informaciju i te vesti kreiraju ljudi koji takođe treba da se pripaze, da moramo budemo računa, zdravi da bi radili, da i vi vode računa o sebi, tako da evo mi smo na neki način prilagodili to, videli ste da sa zadnjeg sastanka štaba za vanredne situacije išlo saopštenje, nismo zvali novinare, da smo kada posećujemo neke radove na otvorenom pozvali medije, ali u ovom trenutku kažem svi treba da vodimo računa i o sebi i o drugima i da se prilagodimo situaciji, naravno uz nadu da će ovo što pre proći.